jedan običan dan i moj stari plan da sredem od dana sanjem svoj san. Rajko Mitić, Dižon, Pixi, Dejo, Šeki, volim svoje, ne mrzim druge kao neki. Pesma je tek počela i ovde nema kraja, kao kad i Kamača šeta od Džaja. Dule Savić i Siniša, golman iz Bogom, Ilija ide glavom gde drugi neće nogom. Vruće taze, kučika laze, Juga, Pančevina, Nemce gaze, Janjanin, Muslin i Jovin, vidim već slave i hram Svetog Save i na moje glave. Sve za nas, tebe ludo volim ja. Bila prva i posljedna, sve je zbog, sve za nas. Sve je zbog, sve za nas, tebe ludo volim ja. Bila prva i posljedna, s tebe sam do kraja. Ja sam hitar, kao Mrkela Mitar. Lepa slika kad brane Peara i Dika. Klinci iza gola imaju slobodan dan. Samo se hvata živan Ljukočan, Rambo, Deki, Kovačević, Darko, Belo, Debić, Elzner, Marko, Lukić, Marović, Krpotić, Zlatko. Sve tekme traju kratko, kod autokomande, malo napred pa gore. Kostić, Kule, Šele, prodavali su fore. Marakana, moja futbolska kula, Sever, stajanje, bilo je 3-0. Sve zbog, sve za nas. Duga lopta Brnovića po levoj strani ka Vlatku Vujoviću. Gdje sam učinio lažnjak i onda sam centrirao opet, je li ima tamo koga li nema, ja sam očekivao da će neko biti. Pomislim, Bože, šta bih dao da meni sada lopta dođe. Prebacio sam na drugu stativu. Ta finta i taj prijem lopte meni je apsolutno uspevao na kako želim. Martin Vasquez naravno odlazi. Kažu mnogi da otišu po novine. Od 100 igrača mislim da bi 99 u onom trenutku bi šutnulo iz prve, pa... Proklizava i ja ostajem praktično oči u oči sa Zubi Zaretom. Ako ga je nakon prvog gola mrzelo pola Španije, onda ga je nakon drugog definitivno mrzelo celo Iberijsko poluostrvo. To je bilo pitanje ko će da šutira. Bio je Dejan Savićević, bio je Safi Sušić, bio sam ja, ali sam, kako sam namestio loptu, rekao sam, ne brinite, pustite me. Tako da su, iako su oni bili tu okolo, znalo se da ću ja da šutiram. Znao sam onog momenta kad sam je šutnuo. Kad sam pogledao da lopta prelazi živi zid, znao sam da će završiti greši. Zvezdin drese nosi uzdignute glave. Krenuo sam na Marakanu, na severnu stranu. Samo što sam seo do 1-0, Leo Bošković menja stranu, povrata za Bjanu. Čičim iz klupe reži, lopta je u mreži. Rezultat nije sporan, strela Dulić Goran. Momentu,